Dobro večer, dragi gledaoci, dobrodošli u novu sezonu emisije Utorkom u 8. Pa potrudit ćemo se večeras da na najbolji mogući način emitujemo pozitivnu energiju iz studija DM Sat televizije. Evo ja sa moje desne strane već imam fantastične goste koji me zbunjuju onako lagano, ali vidim da su i tekako opušteni da na najbolji mogući način počnemo ovu sezonu. Onako lagano za sam početak da se zagrejemo, pa posle do kraja emisije ne znam šta će biti, ali evo da krenemo od jedne zaista divne dame. Boga mi, poduže se dogovaramo, ali zaista mi je drago što je večeras izdvojila vreme da bude gost na DM Sat televiziji. Drago mi je što ćemo je večeras slušati uživo sa njenim bendom. Mogu slobodno da kažem za nju da je vanserijski talenat. Mogu slobodno da kažem da je njen novi album fantastičan i da ćemo se večeras potruditi da napravimo jednu lepu promociju na DM Sat televiziji, jer nam je u goste došla Nadica Demov. Nadice, dobro mi došla. Oh, hvala lepo, bolje te našla, hvala na takvoj predivnoj najavi, zaista. Hvala ti puno od srca. Kako se osjećaš po prvi put u emisiji Utorkom u 8? Da, posle dužeg perioda se dogovaramo i hvala dragom Bogu da smo uspjeli da se dogovorimo. Konačno, i veruj mi, ko jednom dođe, uvek dolazi. Uvek dolazi, da. I drago mi je da sam tu, pogotovo zbog ovog gospodina ovde kojeg će da predstaviš kasnije. Ovaj, ako dođe... Ovaj, uopšte, ako dođe. Red na njega. Ako dođe red na mene, da. Uopšte. Ovaj, stvarno, bez ovaj, sve šale, stvarno mi je drago da je on tu večeras i drago mi da ćemo se družiti večeras. Družit ćemo se, pevat ćemo i mislim da će ovo biti jedna luda emisija, mogu hoće, slobodno kako reći. Kako smo počeli, hoće se. Jer je tu naš drugar, tvoj drugar, moj tako drugar, je koji uvek ispuni obećanje prema DM Sat televiziji, dobro, uvek se rado odazove mom pozivu. Pazi, Nadice, ispalio me više puta, razumem ali, te potpuno. Ali sam mu oprostio. Vidi, i mene ispalio 1000 puta, ali ga najviše volim, da. Volim ga i ja, zato je on večeras ovde sa nama. Dragi Domić, i on ima novitete, osmeh je tu, pa taj širok osmeh. Dragi, gde si nam, čoveče? Dobrodošao. Ja neću ovakvu najavu. Zbog? Zbog. To ali ja sam nećemo rekla da tebe najviše volim, znači... Ne, šalim se, hvala ti, Nadice. Najva ti je perfektna. Ja tebe stvarno puno volim i u jednu ruku mogu da kažem da tebe si ti... da si ti odrasla ovako uz mene. Jest, to je istina, jer mi pevamo zajedno još od Nadicine 16. 15. godine. 15. godine, da. 15. godine. Moje prve tako, strke su bile sa njim stvarno. Da, tako da je ona nekako stasala uz mene i ja sam jako, jako ponosan na nju, jer pre svega je izvanredan čovek, a to je na prvom mestu, a na drugom mestu jedan vanserijski talenat i iz godine u godinu postaje sve veća i zvezda i pevački, jedan neverovatan talenat. Joj, ja se pocrvenala, mislim, ovo je stvarno, mi je neprijatno više od ovih pohvala. I posle neka kažu da na estradi ne postoje prijateljstva. Pa kako ne, što se meni njega tiče, znam da postoje, tako da... Jest. Mislim, Nadica stvarno, je, baš dugo se ne Nadica znamo. Ima divnu energiju i ja volim takve ljude. Ja volim pozitivne ljude. A i ti si, Filipe, moj drugar, tako da znaš dobro da ja volim vesele, pozitivne ljude i ti si takav isto. Ovako deluješ ti malo na TV-u ozbiljan i sve, ali i ti imaš pozitivan duh. Tako da to je u stvari najbitnije. To je samo maska. Vidiš, on je večeras odlučio. Lepo smo mi dali, koliko još moram coverate da mu dam do kraja emisije, da nas hvali, znači, Nadice. Ne, ovo će nas skupo koštati. Ovo je za početak. Ja za početak vas hvalim, a posle ćemo da vidimo. Da vidimo. Dragi gledaoci, samo da znate, ne uzima on bakšiš samo kad peva, nego i kad nas hvali. Kad priča, tako da, je. Da znate. Jednom sam na svadbi Andrejane Čekić sam pevao na tadašnjoj svadbi. Šaban Šaulić i mnogi su bili gosti i ja sam se onako zezao i svi su oni donosili koverte sada mladencima, a ja sam preko mikrofona najavljivao svakoga od njih koji dolazi sa kovertama da dajem mladencima novac i onda kako god sam nekoga najavljivao od njih, oni su tako meni dolazili, daju Andrejani kovertu s novcem, onda bakuš daju meni isto pare i kažu mi samo evo ti pare, ćuti. Samo da ćutim. I Boga mi zaradio sam bio sigurno jedno 500 evra. Mi se namučimo da pevamo za pare, a on zarađuje na ćutanje. Ne možeš da veruješ. A večeras za pričanje. Pa da.
A u čoveče... Treba biti svestran. Ali, treba. Naučit ćeš nas posle emisije, može? Kako to ide, da. Polako, da. Ali moramo, posle, nikako u toku. Da. Moramo, iskustvo je čudo. Ali ajde malo za trenutak da uozbiljimo. Novi CD je tu, CD, tokom leta je izašao, Šapat vetrova. Odlični komentari. Ako je suditi po pregledima na YouTube-u, fantastičan CD. Jeste, da. I hvala svima zaista. Stvarno sam presrećena i sve je prošlo onako kako sam zamislila. Doduše, malo sam se i plašila, ipak 12 pesama nije malo. Ali su se već 7 ili 8, Bobane, su se već pesme izdvojile, tako da baš sam srećna i ne znam, mislim, pesme su, svaka pesma ima svoj neki fazon i to je zaista i bio naš cilj, da svaka pesma nađe svoj neki put i stvarno sam srećna što smo uspjeli. Ako mene pitaš, moj favorit, Savršena laž. Savršena laž, da. Ona je bonus. Ona je bonus, da. Ona je bonus. Ona je, čini mi se, 2018. 19. godine, da. Ona je na albumu kao bonus, a ovo je 12 novih pesama i 4 bonus, znači 16 pesama imamo. Koja je tvoj favorit, dragi? Pa Crno i belo. Da, naš duet iz 2013. godine, da, to nije... Zar toliko ima? Da, ja inače, pošto to Nadica nije uradila na njenom albumu, a ja sam na mom albumu to uradio, stavio sam kao bonus track našu pesmu Crno i belo, ali ona to nije stavila na njenom, ali nema veze, uspešan je svakako. Čovjek te pitao za moju omiljenu pesmu, nemoj da me kudiš sad odmah. Pa evo, čekaj. Moja omiljena pesma je Zaključaću naša vrata, ključ ću da izgubim, da. Da, pa nisam ni mislila da je neka druga. Da, to je stvarno super pesma, a inače preslušavao sam album kao i svi mnogo puta. Baš sam tad u to vreme kada je izbacila album bio u Crnoj Gori kod mene. I onako sam preko YouTube-a preslušao sve pesme po nekoliko puta i onako uživao sam stvarno. Hvala, dobit ćemo. I ja uživam uvek kad čujem svaku novu pesmu. Evo i večeras ćemo da uživamo, pevaćemo nove pesme. Baš sam prepitao kada nastupaš u Beogradu, čuo sam uskoro, tako da ću morati da slušam to i uživo. Ali ajde da počnemo ovu noć muzikom, da nam nešto zapevate, pa će biti i neke igrice ovde. Biće tokom ovog druženja. Mi volimo da se igramo. Ne sumnjam u to, tako da ćemo... Šta pevamo i ko prvi peva? Hajde. Pa hoćemo zajedno da pevamo prvu pesmu. Pa hajde, kako god. Hajde, lutao si dosta. Hajde. A? Hoćemo? Odmah. Evo, izvoli. Lutao si dosta i glumio gosta u rođenoj kući mene varajući. Lutao si dosta i glumio gosta u rođenoj kući mene varajući. Lutanja i žene, to nije moj hir, sudbina mi ne da, da ja nađem mir. Oprosti mi srećo, za ludost i sve, promenit ću život. Sve si njima davo, a mene
zaboravljao. Žene duše prazne i kafane razne, sve si njima davo, a mene zaboravljao. Lutanja i žene, to nije moj hir, sudbina mi ne da. Oprosti mi, nado, za ludosti sve, promenit ću život, evo. Kunem se. Au, i u Subotici. Da, da, i u Subotici. Au, čoveče. Da, mi smo tamo malo prema Bosni, a oni su tamo prema ovoj Mađarskoj. Mađarska tako je da... to okej, okay, sasvim okej. Okay. Evo i mene da pitate, ja bih vas ponovo spojio zajedno, zato što ste savršeni, toliko emocije, toliko dobre pesme, ono, bukvalno, srce na dlanu. Baš tako, hvala puno, mislim. Moj domić i ja, stvarno, gde god da se, što bi se reklo, nađemo zajedno, to je žurka, to je atmosfera, da nas ljudi ponovo pozovu da im pevamo. Da, oni se okupe svi oko nas, da. I oni prvenstveno slušaju nas kako mi pevamo atmosferu, ali boga mi se i nasmeju sa nama. Da, lepo. Da. Tako i treba, tako će biti i večeras u emisiji. Nadice, molim tako te, pomoći ćeš mi da predstavimo ovaj sjajan bend, to su tvoji momci. Tako je, moji momci, ovo je Boban Gajić. Ovo je Neša Bodi, on je tako na Instagramu, devojke da znate. Ovo je Dragan Jonić, bubnjar, i ovo je Dragi Domić. Dragi, jesmo svi na Instagramu, tako ili? Svi smo na Instagramu, tako. Da, ne, Dragan je G. Jonić, je li tako? A Boban je Boban Gajić zajedno. Znači, sam pogodila. Pa dobro, aj reći ćeš ti posle. Hoćeš ti da kažeš kako da te treba? Dobro. Eto. Pronaći će lako, ko da, hoće. Da. Ne, momci su stvarno savršeni, mislim. Mi smo tek skoro smo počeli da radimo posle albuma. I hvala dragom Bogu što mi ih je Bog, što bi se reklo, poslao, jer sam stvarno, 12 pesama nije malo i moje kolege su imali toliko posla da neko nije ni imao vremena da baš skine sve pesme i onda sam se odlučila naravno za njih i oni su super momci i slušaju i sviraju fenomenalno, mislim, čućete i sami, pa procenite. Čuo sam probu, ja mogu da procenim da su odlični. Eto, hvala puno. Eto. Potvrđujem. Eto. Potvrđuješ? Da, potvrđujem. Šta ti kažeš za tvoj bend, za tvoje momke? Pa ovako, ovi moji momci, ovo je G ovde i ovaj Igor, ovaj... G. Jonić, G. Jonić. G. Jonić je dobar, da. Da. Ne, šalu na stranu, upoznat ćete vi u ovoj emisiji moje momke, sa kojima sam isto jedan duet uradio, to će kada dođe vreme za to. Ali što se tiče Nadicinog orkestra, zaista sve pohvale, momci. Hvala. Hvala. Eto, dobili ste pohvale, koverte posle emisije kod Domića. Ah. Boga ali mi, vidim šta ću s tolkim parama? Ne znam. Vidim se bojim da ti ne trebaju. Vidim ja da je ova emisija previše ozbiljna, daj da je malo uozbiljimo. Da, ajde, možemo. Malo da se igramo. Ajde, možemo. Kao što Nadica kaže, volimo da se igramo. Volimo da se igramo, da. Istina, izazov? Uvek istina. A zašto baš istina? Ajde. Pa hajde. Ajde. Uvek istina, šta da ti izvoli, kažem. Izvoli, biraj, da vidimo da li ćeš ljubičastu, zelenu. Pa vidi, mi svi volimo ljubičaste, mislim, da se razumete. Ovo se nismo dogovorili. Šta kažeš? Navedi tri izvođača sa kojima bi snimila duet. Pa sa dva sam već snimila, to je Jana i Domić. A treći bi bio, mislim, volela bi da bude, Saša Matić. A to je lepo. Dobar. On je nekako poseban i ja njega stvarno mnogo volim i onako ima neki prepoznatljiv glas i punu emociju kada peva čovek, mislim, to je nekako posebna emocija, zaista. Dobar izbor. Da. Domić, hoćemo jednu istinu pa onda izazov. Zato što pa istinu. Nadica kad krene ona... Ja nemam sreće s tim kovertama. To je ljubičasta. Ti nemaš sreće sa kovertama. Gledaj sada, molim te.
Već se preznoju. Navedi, evo, pogledaj. Uf, čekaj da je. Navedi tri stvari o sebi koja publika nije znala. Da me potajno voliš, to je prvo. Šta je drugo? Ili će Nadica da navede tri stvari o tebi? Ja da navede. Pa ja mislim stvarno da ne treba ja da... Ne, samo ti pričaj. Možda ću reći nešto što ne bih smela. Pa evo, ne znam koliko publika i ko koliko zna o meni i koliko se raspitivao. Kako se ja zapravo zovem. Kako je moje pravo ime. Ali evo, tri stvari o meni koje publika nije znala. Recimo, evo, prva stvar neka bude... Jako volim da putujem i želja mi je da obiđem ceo svet. To mi je prvenstveno. Druga stvar koju nije publika znala, pa to je... Pa ne znam, evo, najviše na svetu volim kako peva moj otac. Recimo, njega volim najviše na svetu i volim mnogo kako peva. I treća stvar o meni koja publika nije znala, eto, stvarila mi se najveća želja kada sam neke duete u svom životu ostvario, a to je naravno jedan je duet sa Nadicom Ademov. 100 evra spremio. Naravno, ne brini. To ti je već završeno. Da, i Verica Šerifović. Odličan izbor. Svaka čast. Šta je sad ovo? Odmah idemo na izazov, zato što ti kako si krenula, ti bi samo istinu. Ali znači ovdje, ti si nas pripremio i ovako i onako, znači da ne, mora, da ne možemo da samo da biramo. Da ti pomognem? Pa hajde, može. Da. E, hvala. Si spreman? Pravo je vreme za poeziju. Predstavi tvoju pesmu kao romantičnu prozu. To mislim da može da bude baš savršena laž. Savršena laž. Može neka teatralna. A to je pomoć. Hajmo nešto, kredi. Klavir. Možeš, možeš i mikrofon da uzmeš. Pogledaj, molim te, šta radi. Ovo mora kamera da obeleži. A, to su one koverte što smo mu mi dali. Da. Da, to su one druge. One druge. E, stvarno mora kao da pevati. Da, recituj lepo onako. Ajde. Kao poezija. Posle ćemo je pevati. Ajde, može. Hoće li? To je neki klavir, kao da. Hoćemo strofu i refren ili? Kako god ti želiš. Samo tekst. Ajde sam, da. Recituješ. Nađeš nekog u životu. Nemoj da počeš. Zlo i dobro s njim udeliš. Nađeš ljubav da nijedno za života ne poželiš. Nekog da te sve razume, nekad i ne razume. Ko je jak za tvoju slabost? Neko ko sa tobom ume, neko da čekaš sa njim starost. Da. Dovoljno. Mislim, Bane Opačić savršen. To se kroz pesmu čuje da je on jedinstven što se tiče barem tekstova i stvarno savršeno laže nekako stvorena je bukvalno bila za mene. Ali je li autobiografska? Pa nije autobiografska, nego sam taj početak pesme Nađeš nekog u životu, zlo i dobro s njim da deliš, mislim. Ko se neće pronaći u tom tekstu? Nešto što smo svi proživali. Tako je. Ajmo dalje. Ajde malo da nas zasmeješ, Domiću. Nemoj ti sada neki tužan zadatak, molim te. Ovo nije bilo tužno, ovo je bilo romantično. Romantično i tužno. Da. Bira... srce pravo. Šta kaže? Čekaj, šta? Jo! Zato je i gostima najveći hit. Momci su spremili, samo da znam. Vasko Žabata, stvarno? Momci su spremili, samo da znaš. Čekaj, ti si mi rekao. Mi smo se već dogovorili. Joj, tako da. Tekst. Evo, ja ću ti pričam, ajde. Ajde. Možemo ti spremiti. Vasko Žabata. Da probam, ajde. Može i Nadica da ti pomogne. Ajde, ajde. Na gitara ta, Vasko Žabata, moći si ne tragi gosti samo za vas. Na gitara ta, Vasko Žabata, sve ti si ja sadgi gosti samo za nas. Ajde, na. Kalamande vršačka, bombajna vršačka, palalande vršačka, na gitara ta, Vasko Žabata, sveti si ja, dragi gosti, samo za vas. O gitara ta, Vasko Žabata, sveti si ja, dragi gosti, samo za vas. Drugi put ide onaj refren. Na gitara ta, Vasko Žabata. Ajde.
na gitara ta Tako je! Sveti si joj, dragi gosti, samo za vas O gitara ta vas kožavata Sveti si joj, gosti, samo za vas Bravo, bravo. Vidiš kako dobri zadaci, čoveče. Pa ne dobar zadatak, nego da sam znao da će da bude ovaj zadatak, pa bi ja spremio tekst, ali nema veze. E, da si znao. Da si znao, ne bi bilo ovako dobro. E, pa da, pa dobro. Veruj mi, to je tako. Malo ćemo da pričamo, malo da pevamo, malo da se igramo. Nadice, ono što me oduševilo jeste tvoj izlazak sa Aleksandrom Radović na koncertu. Joj, gde da. Si pokidala. Joj, ja sam bila presrećna, stvarno. Ja nju stvarno mnogo volim. I kada sam se takmičila, moja prva pesma je bila Čuvam te. Baš upravo od Aleksandra Radović. I ja sam na samom početku, što bi se reklo, karijere pevala totalno neki drugi fazon pesama koje sada danas pevam, to je stvarno nešto drugo. I kada me prozvala da izađem sa njom, ja sam se bukvalno tresla. Znači, ja sam rekla, jel mene neko namešta ili šta je ovo? Rekao, ljudi, ja neću, znači ne želim, imam tremu i ono, mislim, ženu stvarno obožavam. I mislim, dokazala je da je veliki čovek, s obzirom da me je pozvala. I ja sam stala onako pored nje i sad kreće pesma i tekst i ja zablokiram. Znači, ja ne znam gde se nalazim. I od svih njenih pesama baš se pogodi ta pesma za koju nikad nisam bila sigurna za refren. I kreće pesma i jako ono, i ona je provalila da ja imam tremu. Mislim, ja sam se tresla pored nje, ovako sam se tresla. Mislim, žena je videla i kao, ajde, kao zajedno ćemo. I stvarno sam bila presrećna. Mislim, ja nju stvarno obožavam i to se i videlo na snimku, se vidi moja sreća i radost, mislim. Eto. I oduševio me da. Video snimak, zato sam ti Jeste, pitao. Jeste, da. Nekako da. TikTok mreža danas. Jesi video da svaki ne, video. Ne, mislim, ne mogu da verujem. Ne znaš? Ne, evo sad sam čuo. Eto koliko informisana mom Instagramu. Vrati kovertu nazad. Vrati kovertu nazad. Stvarno ne znam za to, pa... Savršen Jeste, trenutak, da. Morat ćeš pogledati. Ali stvarno, da. Hoću. Pa nekako niko nije očekivao Nadicu, a... Sa Aleksandrom Radović, mislim, stvarno žena pop pevač. Stvarno... Da. Mislim, a ona te zvala telefonom i rekla ti, Nadice, hoće da dođeš da budeš... Ne, nego sam ja bila došla da je slušam. Pa si joj mahala? U jednom restoranu. Daj mi da opetam s tobom. Aha, to je bilo tako. Vidiš kako neozbiljno, vidiš ti to. Šalim se, ne. Ne, nije bilo tako, ne. Neka si se potrudila. Mislim, stvarno, ne, stvarno je lep snimak i... Bilo bi super da ga pustiš kada bude sve ovo išlo. Mislim, i dosta ljudi je videlo na Instagramu to i imamo preko pola miliona pregleda na Instagramu. Stvarno? Da. Evo, javljaju mi iz režije da je snimak spreman. Eto. Tako da ćemo pogledati da vidi i publika o čemu se radi. Može? Može. Tomiću, jesi se uverio sada o kakvom snimku je reč? Pa jesam, evo ja zaista nisam imao pojma za ovu informaciju i evo s obzirom da sam došao do reči napokon, da sam uspeo ja nešto da kažem. Evo, pustit ću te sad da pričaš, evo. Ne, šalim se. Drago mi je jer Nadica zaslužuje. Meni bude krivo kada tako na nekim mestima, recimo poput ovog, vidim nekog ko to ne zaslužuje. I onda se tako nekad malo razočaram, ali kada vidim neko ko stvarno vrednuje i ko stvarno treba da se nađe na takvim mestima, meni bude mnogo drago. Tako da Nadica je zaslužila i ona će tek, ovo je tek početak. Tek početak, tako da ja ne sumnjam uopšte da će Nadica da bude iznad mnogih. I ja verujem to iskreno. Hvala. A sa kim bi ti voleo da deliš scenu?
Cenu ili scenu? Jer cenu ne bi delio ni sa kim. E sad scenu, e sad scena je cenu, molim. E to već može. Ajde. Pa, delio sam scenu sa nekim sa kime sam i imao najveću želju da je delim, a to je bio Šaban Šaulić. To mi je jedna ostvarena želja koja se godinama dešavala. Ja sam čak na njegovom koncertu, prvom koncertu u Sava centru, kada sam mu bio prateći vokal, bio i gost koncerta. Tako da prvi gost na njegovom solističkom prvom koncertu sam bio ja, tako da mislim da je to jedan veliki ponos, naravno prvenstveno. Kako ne? Jednostavno, drago mi je bilo da sam to bio ja, jer on je za vijek i vjekova, normalno će da ostane jedan neprevaziđeni pevač. Tako da sam to ostvario. Ostvario sam zatim da budem na sceni i sa našim najvećim, isto također zvezdama, Cecom, Brenom, tako da ne nabrajam, Mario Šerifović s kojom sam odrastao, i tako da, eto, da nekoga ne zaboravim, Snežana Đurišić, Verica Šerifović, čak sam pevao privatne proslave i Željku Joksimoviću i našim najvećim menadžerima, ne, više i ne znam da nekoga ne preskočim, tako da mislim da nemam sada neku specijalnu neostvarenu želju ovog momenta. Ne. Ali, što ne znači da ću imati. Posle ove emisije možda ćeš imati. Eto, tako. Morat ću da te pitam ponovo to do kraja emisije. Možda si do kraja emisije desi. Pa možda se ja sjetim nekoga pa ću da kažem, nije problem. Sigurno. A sada predlažem da iskoristimo još malo ove divne momke, da pevamo uživo. Može? Možemo, ajmo. Šapat. Šta birate? Šapat vetrova. Šapat vetrova. Jer sam moj Bog i
ću, za tebe živeću, slaži me prevari i to preživeću, al samo me ne ostavljam samu nikada. Bravo! Verovali li ne, ovo je bilo uživo. Da. Nije playback. O, hvala lepo. Boga mi mogu ti reći da je dosta teška pesma za pevanje. A nije to tebi teško. Da. Pa dobro, hvala. Da, da, mi volimo tako da se hvalimo. Mi ne bi rekli da je teško. Pa... kako, ovako dok kako smo slušali... Kako za koga? Kako za lagano koga? Je otpevala. Ajde, čujem referen, ti jesi zapamtio? Ajde. Pa ne mogu ja sad posle tebe da pevam tu pesmu. Što? Ne, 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 sad pa nemoj, onda, onda će zaboraviti svi kako si ti. Jo! Ovo je rekao zato što nije zapamtio. Ali dobro, nema veze, ja, ajde, moj si, volim te. Jesam se dobro izvukao. Nema veze, jesi, izvukao si se to. Koga ne zna, skupo bi ga platio. Pa da, pa to je to. Tako je to. A šta ćeš ti da nam pevaš? Bitno je da sam se ja izvukao. Evo. Tako je. Ja ću da otpevam sada, ovako malo da, da razveselimo situaciju. Inače, jedna moja... Šta ćeš da kažeš, da je moja pesma bila tužna? Ne mogu da verujem. Pa da, pa malo da, raz... da prodremo mu malo. Dobro, da. Ajde, nema veze. Ti si ih sad sve rasplakala jesam, pred da, da. Ekranom, a sad ja malo da ih razveselim. Može, može. Ovaj, i pesma je koju ti voliš, moja pesma. Da, naravno, pesmu koju ja njegovu pesmu znam, a on naravno moju ne zna. Tako da, evo, o, specijalno za Nadicu smo spremili moju pesmu, tražim neku kao, kao ti. E, može. Kada si izbacio, koje godine ovo? 16. 12. 13. Stvarno? Da, da. O, kako plakala si. O, kako molila si. A ja poleteo sam. Umesto da se skrasi. Par, baš kao nekada mi, a to je prošla stvar. Sad kunem onaj dan, kad sam te ranio ja. O, lud sam bio, što sam te ostavio. Tvoje suze su me stigle, tvoje kletve mi pod kožom. Meni dobro nije, otkad nisam s tobom. Evo godinu je dana, a ja po kafanama tražim neku kao ti najdraža. Evo godinu je dana, a ja po kafanama tražim neku kao ti najdraža. Vrati mi sećanja na vrele poljubce kod starog ulaza. Sad kunem onaj dan kad sam te ranio ja. O, da sam znao, nikom te ne bih dao. Tvoje suze su me stigle, tvoje kletve mi pod kožom. Meni dobro nije, otkad nisam s tobom. Evo godinu je dana, a ja po kafanama
tražim neku kao ti najdraža. Evo godinu je dana, a ja po kafanama tražim neku kao ti najdraža. Ajde, momci! Meni dobro nije, otkad nisam s tobom. Evo godinu je dana, a ja po kafanama tražim neku kao ti najdraža. Evo godinu je dana, a ja po kafanama tražim neku kao ti najdraža. Pa ovo kao da je tvoj bend, čoveče. Kako su skinuli, ne mogu da verujem. Sad sam ljubomorna. Momci, koliko vam plaća Nadica, daj duplo više. Halo? Tako, ne mešaj mi se u biznis. Ovog momenta, znači, da predstavim sada ja moj novi bend. Molim te. Nadice, nastavite. Što je bilo? Bilo je. Znači, G, B, D, Z. Mnogo volim ovu pesmu, stvarno. I gde god da smo zajedno, i ja uvek tražim da se peva ova pesma. I Boga mi, dobro i prođe, mogu ti reći, ostane mi novčanik prazan. Da, inače, kad god pevam ovu pesmu, ona traži od mene novac za taksi da je posudim. Tako da, moram da pohvalim momke, stvarno su skinuli ovu pesmu fenomenalno. Yes. Momci, bravo. Razgovarat ćemo posle emisije. Čas, momci, i mislim da nema muškarca koji se neće pronaći u ovoj pesmi. Da. Onaj ko voli kafane... Ne, ovo je stvarno jedan i moj najveći hit u karijeri za ovih 12 godina. Ova pesma je stvarno pronašla put do mnogih. Yes. Tako da znaju svi, kagod neko me sretne i kaže, ona tvoja pesma traži neku kao ti. Da, ali stvarno je mnogo lepo. Stvarno se mnogo pominje. Da. Tako da, eto. Da se pohvalimo, jer... Možda je čujemo još jednu do kraja emisije. Pa ne zna se, ali danas, ako sam sebe ne pohvališ niko drugi neće. Evo, ja čekam Nadicu celo večer. Dobro, ja sam jedino žensko. Čekaj. Nije platio. Ja ne znam zašto mu služe ove koverte. On je sakrio kovere. Neka sam ću. Vrati pa možda... Vidi, od njega možeš sve, ali pare, bolje da mu oči iskopaš. To si trebao da kažeš tri stvari koje ljudi ne znaju o tebi. Eto. Dobro, ovo je šala bila stvarno. Pored ovakvih prijatelja. Evo, pozdrveneo je. Ovo secite. Secite ovo. Nema. Nije, ne. Ne sečemo. Ne. Domička, da, bakšiš, mi kažemo bravo. Pa, nastavit ću sam da se hvalim. Dobro, da li se ozbiljimo malo? Sada, pošto nije dovoljno opušteno, da opuštimo još malo emisiju. Situaciju, a? Situaciju. Ajde. Da vidimo. Šta kaže zadatak? Pevaj neku zabavnu ili komercijalnu pesmu kao dvojku. Mhm. Pa to tebi neće da bude problem. Misliš? Samo koju pesmu odabrati? Pa ne znam. Ima ona par na raspolaganju. Ajde da probamo nešto, ajde dajte nešto. Evo, neka biraju oni pesmu, ajde, a ti pevaš. Ajde, birajte vi, ja ću da krenem. Ska. Brza dvojka. Nije vetar, nije kiša. Može, ajde. Može, ajde. Nije vetar, nije kiša, nije omara. Znam ja što to tebi kod nje pamet povera. Nije kosa, nije lice, nije odeća. To je ono nešto što te na me podseća. Nije vetar, nije kiša, nije omara. Nije kosa, nije lice, nije odeća. To je ono nešto što te na me podseća. To je ono nešto što te... Podseća.
nas da ne zove zajedno da nastupamo. Mislim, vidim, to je stvarno... Vidim, ja da ćeš i sa Elmom da pevaš. Pa meni u dvojci, ja? U dvojci. Ova verizija u dvojci. Ti se više dobro sviđa, zvuči, jel da? Dobro zvuči. Zvuči. Lepo si ti to opravila. Donala na svoj način. Priznim da si vežbala. Pa nisam. Ona dobila šta bi pitanje? Bilo da sam vežbala? Ja dobila pitanja ona pred emisiju ili nije dobila? Ne znam ja šta je. Šta hoćeš da kažeš, da je diskriminacija neka, jel? Pa moguće, s tobom je sve moguće. Ajde, Domići, ono... Ne znam, ove ono žute koju... i plave mi ne mirišu dobro. Rizične, daj uzmi ove crne. Ono koju smo se dogovorili. A ovo ne može da se otvori. Da ajde, njemu. Te su malo. Aj. Pa, šta je to tebi teško? Da vidimo, crnje u životu i ne može da mi bude... A ja mislim da je baš neki vesel za tebe. Šta kaže? Music Lips, režija bira playback, a ti ga izvodiš. Baš to, tebe baš hoće ta situacija. Pa ne znam, ako su ove neke ove MC, DC i tako to, ne znam, ajde. Da vidimo, ja, možeš da uzmeš mikrofon. Ali mora mikrofon ili... Pa možeš sa mikrofonom, ali... Ali moram da ustanem ili... Kako god želiš. Što da ustaneš? Pa, možeš i da sediš, ali da vidimo šta je režija. To je neki playback. A tekst? A, znamo čemu se radi. Tekst. Preko pevača. Aha. Uzi klipsija. Učila se drama, na redu je koka. U mom selu brale, sve se živo roka. Bravo, bravo. Oje! Krmak, je li tako? DJ Krmak, tako. Evo, ja se izvinjavam Krmaku. Ja... Krmaku. Krmaku. Sve si ovo boli te, znači Krmku. Pa, ako budem sekao, nadite šta da mi ostane. Nemoj, ništa, sa obzirom da si spojio nas dvoje, vidi, znači, ostaće čitavih 3,5 minuta od emisije. Izvinjavamo se, Krmku. Krmku, je, DJ. DJ Krmak, vidiš, on nije MC, on je DJ. Zaista, zaista jedna izvanredna pesma, ovako. Tako da, evo, super je bilo, nema šta. Čekaj, jer za ovo pravilo važi, ono samo ćeš da se hvališ ili kako, i za ovo sve isto, jel? Sve se hvala, nije problem. Hoćeš radice da nastavi. Nemoj, molim te. Da te hvalim, mislim. Ne. A, to da, to, Bogu, to, naravno. To. Ne, ovo je super, mislim, pesma ko voli ovaj fazon i to, to je inspirativno. Je. Da, da, da. Ajde, toliko smeka, idemo po jednu istinu pa da opet deci pevamo. Ajde. Da vidimo šta se tu krije. E, navedi izvođače od najboljeg do najslabijeg vokala. Imaš prvo da nabrojim? Možeš. Marija Šerifović, Aleksandra Radović, Sanja Vučić, Nataša Bekvalac i Jelena Tomašević. E, ovako. Pocepajte papir. Marija Šerifović, broj 1. Nakon toga... Rekla je od najslabijeg do... od najboljeg do najslabijeg, nemoj da me zbunjuješ. Marija Šerifović, Aleksandra Radović, dobro, Jelena Tomašević, Sanja Vučić i Nataša Bekvalac. Mislim da ovo nisam pogrešila. Pozdrav za Natašu Bekvalac. Mislim da ovdje nisam pogrešila, neće niko da se ljuti. Sad će na blok kod Nataše Bekvalac. Samo da kaže...
Zbog? Jel se pratite na Instagramu? Neće, da, naravno, neće niko da se ljuti. Ja volim, pa, naravno, sve kolege da slušam i sve to super, ali eto, kad već imam pitanje, daj da odgovorim. Ja ne umem da lažem. Nadice, mislim, nemam potrebe. Eto. Nisi izbegla zadatak, pa, a neće ni domit sada. Pa, on je rizičan, on nije baš toliko iskren. Ja, ovi koverci više. Sa papirićima ne prihvata. Ovo ti je sada vežbaš. Postalo je tesno. Ovo vežbaš. Ti znaš već... Ne znam sada šta je ta... Aha. Navedi kolegu, koleginicu sa domaće javne scene od kojeg bolje pevaš. E, kad je Nadica odgovorila na pitanje koje je... Vidi, ne budeš li odgovorio, to... znači mrtav si. Koga pozdravljamo? Koga je sledeći? Koga čekaj da čujem koga je sledeći sad. Ajde. Od koga bolje pevam? Pod. Pa od većine. Daj jednu. Od većine bolje pevam. Jednu osobu daj, ajte. Nemoj to toliko da budeš skroman. Jednu osobu, molim te, da je pozdravimo. Bolje pevam od... Kakva je ovo mrtva tišina? Aha. Tata, ubićeš me. Bolje pevam od tebe. A, tako ćemo. Diplom. Tako ćemo. Kako si namazan? Vidi ti, molim te. Ne, ovo se ne važi. O. Ovo se ja ne sam važi. Odgovorio. Nisi iskren. Ali ovo će više da nisi me košta. Nisi iskren, jer tvoj otac da neće košta. Da se ljuti na tebe. Tako nije je. Fora, ja tako sam bila iskrena. Poslušaj Nadicu. Nisi iskren. Nisi iskren. Bolje pevam od Nataše Bekalac. Od Nataše Bekalac. Pozdrav za Nataše Bekalac. Bolje pevam. Se Nataša, Nataša, od tebe pevam bolje. Zbog? Zbog. Zbog. Zbog da. A, eto. Noće smo baš pozdravili. Uf, na, jesmo. Ne. Šalimo se naravno, Nataša, ako ovo gleda, ona će shvatiti kao, kao šal. Kao šal, da. Da. Ne znam ja, vidjet ćeš sutra, možda i ti budeš blokiran na Instagram. Pa nema. Pa njega ona ni ne prati. Ovaj. Da, ono... Šalim se, naravno. U stvari, ne znam da te prati. Pa ne znam, ja... To ti moram reći posle emisije. Dobro, okej. Dobro. Ali ako me je pratila... Otpratit će. Više me ne pratiš. I tebi i meni ima da otpratim. Večeras otpratit će. Jel koristiš onu aplikaciju da vidiš ko te otpratio? Ma ne, ja to i ne gledam, stvarno. Koja je to aplikacija? Šta je to? Ja imam mog administratora na društvenim mrežama i on to vodi računa o tome. Ja imam normalno dostupno Instagram, ali u tu neku dubiozu vezanu za to ja ne ulazim jer nemam vremena, stvarno. Tako da Edin sve to radi iz Loznice, moj administrator, jedan veliki pozdrav za njega. Moramo paziti šta mu pišemo putem Instagrama. Da, da, da. Ne, mi se ni ne čujemo na Instagramu, mi se samo čujemo. Ne čitam, samo ja, tako da... Privatno, na Viber, WhatsApp, kako kad. Ali mi pišemo na Viber. Da, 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 da. I to su sve uglavnom video pozivi. Nikad nije onaj običan, da vidim da li je dobro. I nikad nije dosadno. Pa nikad, to priča traje pola sata. Nekad i duže. Da. Hoćeš da ti pustim neki snimak? Nemoj, molim te. Ne, nećemo, nećemo. Što se mene tiče, nemoj. Nemoj, molim te. Vidiš, ne da. Ne. Možda do kraja emisije promeni mišljenje. Bolje da onama nešto otpeva. Ja to najviše volim. Ajde da krenemo od Domića. On zna da ja njega obožavam. Možda bih nekada voleo da zapevam, evo moram da priznam, pošto sam na televiziji Dragane Mirković, voleo bih možda nekada zapevam i sa Draganom Mirković, koju lično ne poznajem. Ovo je tako da evo jedan veliki pozdrav od mene. Evo i od mene veliki pozdrav također. Upoznaćemo te. Nadica je prepevala jednu njenu pesmu. Jesam, da, da, da. Oprosti što ti smetam, da, cover. Jeste, i da. Savršeno zvuči. Hvala. Domiću, sad krećemo od tebe. Da pevam? Tako je. Hoćemo, imaš ti jedan fantastičan duet. Ja mislim da ste to spremili sa Ivanom Kurtićem. Aha, jeste, sa Ivanom Kurtićem. Imam jednu divnu pesmu koja se zove Čuvaj mi se kćeri. I to je, evo, specijalno za sve ćerke. I stvarno je, evo, kompozicija koja broji mnogo, mnogo pregleda, preko milion pregleda na YouTube-u. I evo, sad ćemo da je otpevamo ovako. Nije tu Ivan, ali jedan veliki pozdrav za Ivana, jednog vrsnog pevača. Ajde, da uživamo, a onda će Nadica da peva i savršenu laž. Možemo, naravno. Čuvaj mi se kćeri i život će te čuvati,
i ne traži tuđe, jer život tada malo da. U rukama ponesi sudbinu svoju, samo za nju ti si odgovorna. U životu zna se sve, dobijaš i gubiš, ovaj život drama je koju moraš da odglumiš. Nek te sreća isprati, carstvo da sagradiš, pamti život poklon je, sve drugo moraš da zaradiš. U životu zna se sve, dobijaš i gubiš, ovaj život drama je koju moraš da odglumiš. Nek te sreća isprati, carstvo da sagradiš, pamti život poklon je, sve drugo moraš da zaradiš. Traži tuđe, život zna da uzme sve. U srcu svome nosi rodbinu svoju, ko si kćeri moja bez rodbine. U životu zna se sve, dobijaš i gubiš, ovaj život drama je koju moraš da odglumiš. Nek te sreća isprati, carstvo da sagradiš, pamti život poklon je, sve drugo moraš da zaradiš. U životu zna se sve, dobijaš i gubiš, ovaj život drama je koju moraš da odglumiš. Nek te sreća isprati, carstvo da sagradiš, pamti život poklon je, sve drugo mora. Bravo i za bend i za Domića. Bravo. Bravo. Ovo su te pesme koje... Na koje mi uzimamo, to jest ti najviše uzimaš ovaj dobar bakšiš. Kaži slobodno. I ostaviš nas bez reči. Ovo su pesme koje jednostavno po tim veseljima, prolestvima, ne znam, svadbama, donose mnogo emocije među publikom, onda se oni okupe svi oko mene i oni zaplaču i meni je drago kad ih vidim da zaplaču, jer onda znam da sam im proizveo tu neku određenu emociju, da sam im dao svoju dušu i mislim da je to razlog zašto sam ja da tim veseljima, na svim veseljima na kojima god sam, da sam. Savršeno. Jer dajem maksimalno od sebe i dajem ljubav. Nikad ne lažem dok pevam. Uvek sam iskren. A ja? Ti si savršena laža. Ne, on sve vreme priča ja. Ispada da ja sve kontra od onoga što on priča. Ali nema veze, on je moj. Nadica, inače dođe, Nadica dođe samo to onako brzo. Molim.
Nikad, stvarno, mislim, stvarno ja volim što bi on rekao da pokažem tu emociju prisutnim ljudima koji su tu, jer stvarno pevati nekome privatno veselje, stvarno velika čast i zadovoljstvo. I ona je shvatila da mora sama da se hvali, gotovo je. Ajde mi da pevamo nešto, pametnije je. Mogu Ajde. Ja da te zamolim ovako privatno za sve nas može. Ovde, za naše drage gledaoce, savršena laž, onako može. Sa puno emocija. Zato nije bilo već. Može, Fića, može. Zato nije bilo već. Ne, to je bila poezija. Aha. Slušaj sada, da. Domiću, sad u srce dira. A sad će ona, da imam novac, sad bi ti dao, ali nema. A znam, nikad nemaš. S njim da deliš nađeš ljubav da nijednu za života ne poželiš nekog da te sve razume ko je jak za tvoju slabost nekog ko sa tobom ume neko s njim da čekaš starost ko bi poslednji na svetu ostao kad život boli Nađeš neko ko ja tebe Da se kaješ što ga voliš Ti si samo lep Savršen smo par Da zadiviš svet Imao si da Video bi se lep A ne ti što znaš Procvetaš ispod snega Nekog da ti žao nije I da uveneš zbog njega Nekog da ti osmeh čuva Ko pre tvojim strahom stoji Kome si u svemu prva I nekog da ga zoveš svojim Ko bi poslednji na svetu Ostao kad život boli Nađeš neko ko ja tebe Da se kaješ što ga voliš Ti si samo lep Savršen smo par Da zadiviš svet Imao si da Video bi sve A ne ti što znaš Trulu istinu Da si moja savršena laž I da si moja savršena laž Hvala lepo! Bravo! Aha. Bravo, Nadice, stvarno, svaka ti čast. Hvala. Evo, mene za tebe jedna tvoja Hvala. Pesma. Ajde. Samo ću. Tako. Daj Bože da zaboravim, da ga više ne volim. Kako Bože posle svega, da se izlečim od njega. Daj Bože da zaboravim, da ga više ne volim. Izgubit ću Bože sve, bar od njega spasi me.
zaboravim, da ga više ne volim. Kako može posle svega da se izlečim od njega? Daj Bože da zaboravim, da ga više ne volim. Učinit ću Bože sve, bar od njega spasi me. Bravo, nisam znala za ovo, svaka čast, svaka, bravo. Čast. Iskupio se za sve. Vidiš koja je to ljubav i poštovanje. Pa nije rekla kako ja ne znam nijednu njenu pesmu da pevam, pa moram da joj dokažem da znam. Da znaš, okej. Nije to sad bilo kako, dokazao sam. Kako ona to peva, ne, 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 ne. Pesma, ali eto, ti si na svoj način onako to. Onako eksperimentalno svaka malo. Svaka čast. I melodijski, bravo. I tekstualno. I na svoj način, skupio, rekla sam. Kod mene to još nije. A kod tebe ćemo sada da se skupimo. Jedan hamol. Onako kako smo se dogovorili da Nadica ne zna. Ju? Da, da. Ali tačno znam šta. Kako ja da ne znam? Kako mogu ja da ne znam sa mojim bendom šta ti... šta smeram? Ne dam bolu da me slomi. Ne dam suza da mi krene, ne dam bolu da me slomi, ne dam suza da mi krene. Kada neko, kada neko ime ti spomene, kada neko ime ti spomene. Si vidio? Ajde, da me žali. Kako mi je, kako mi je, nećeš to saznati. Kako mi je, kako mi je, nećeš to saznati. Bravo! Onda ćemo. Ovo je... Ako treba da ukradem, da ubijem i da slažem, ako treba, mogu to. Ako treba da te ljubim, kad me prevariš da prećutim, ako treba, mogu to. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da odsedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Znači ovo je takmičenje. Okay. Ne
ako je takmičenje, onda si pobedila. Okej, dobit ćeš kasnije poklon. Ako treba i da prosim, da staru haljinu nosim, ako treba, mogu to. Da ne vidi majku ni brata, da mi nikad ne otvore vrata, ako treba, mogu to. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš, da se vratiš njoj. Video. Sada kako je pevala Nadica, mi bi se to onako... Nastavili kada dalje. Kada je hiperbola neko u pitanju ili tako nešto, onako metafora, ona je plivala sada dok je pevala. Jel da? Da, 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 jest. Da, da, da. Ovo nije pa takmičenje, ovo je čista emocija. Šta radite sljedećeg utorka? Pa, dobit ću. Pa ne, evo o tome smo pričali. Šta ćemo da radimo sljedećeg utorka? Nadica je pevala ovo na svoj način, ja sam pevao na svoj način, a originalan izvođač je pevao na svoj način. Da. Tako da svako iznosi svoju emociju onako kako je... Što je najbitnije. Da, on tu emociju godinama stekao. Da. Tako da svi mi imamo dosta u sebi stvari koje držimo, pa eto, na svu sreću mi pevači to možemo da izbacimo. Kroz pesmu. Kroz pesmu i da prenesemo nekome drugom. I tek onda vidimo u stvari koliko smo mi svi slični. Jer naša emocija je u stvari... Osnova je jedna emocija, a sve drugo su iskustva. I to radite na poseban način. I Nadica, i Dragi. Hvala. Mislim, evo, skidam kapu. Mnogo je bitno da se izdvojiš od svih. Kao, i da hvala vam, hvala vam i onda nam daješ te kuglice. Ono, mislim, ajde, zahvali nam se bez kuglica, ako može. Hvala Domiću od sveg srca. Ali gledaoci naši vole... Kuglice, datke, slatke. Ali ja sad? To su poklanjam ti sve. Jel poklanjaš? Dobro. Žutu nismo ni jednu do sad. Ne, glumački zadatak. Predstavi kao poeziju zadatu pesmu Pozovi kolegu do tebe u pomoć. Aha. Pa zar to već nije bilo? Nije bilo. Pa nije ti kolega pomoga. Nije bilo na ovaj način, molim te. Ali opet ćemo neku teatralnu. Može neki klavir, klavir nešto? Da, da. Šta, već ima pesma? Ma naravno. Aha. Evo ovako, ovako ćemo sada. Ovo je nešto za kasnije. Ali sam ja ovdje u papirima. Evo ovako. Nadice, ovo je za tebe. Fute jepo. Domiću, ovo je za tebe. Samo po prvu stroficu, to je cijela pesma. Joj, pa šta je, ko peva ovo? To su sada aktuelne pesme. I treba da to recitujemo. Ja moram da ti se svidim, bebo, bebo, bebo. Čekaj. A to je ovaj kica, bebo, bebo, bebo. Sad dok sam se vozio prema Požarevcu, devojka vozila pored mene kola i do daske, ona peva, ona bebo, bebo, bebo. A ja pustio Borisa Briču, ono tehnozu kao neko i to, pa smo se onako, znaš... Takmičili, jel? Takmičili ko je jači to. Da vidimo. Ja mi sad ti Vidu Pavlović pustio, ti... Ne, Vidu Ališić, redno. Da hajde da probam, pa ne znam. Šta trebam da radim tačno? Da, isto recituš. Ono što si radila sa tvojom pesmom, samo sad da imaš. A ti ne treba, samo možeš ovo da vratiš gazdi. Evo. Gazdi, evo ovde. Ajde, ne znam, dajte nešto. Daj klavir. Klavir, daj samo klavir nešto. Klavir kao emotivan jazz neki. Emotivan jazz, da. Jazz for lovers. Ajmo. A ja moram da ti se svidim, bebo, bebo, bebo. A ja bi tebe samo na noć i ti bi mene htela, bebo. Koža joj tamna, kosa joj plava. Do skoro ona nije bila legalna. A sad je svi žele, svaka riba, svaki lik. A ni sa kim sa ona ne bi... Ovo ne mogu. Moraš. Ovo ne mogu. Pa daj bre. Pa kako? Oj, oko, oj, oko.
Al sam se na roku. A tvoja bolja nije fair. Od kad sam video tvoje crno oko. Prošle godine pijem ne znam koliko. Od kada te nema, viski zalijem sa vodkom. Oj, oko, joko. Al sam se na roku. Od kad sam video tvoje crno oko. Prošle godine pijem ne znam koliko. Od kada te nema, viski, samim, svuk. A ja moram da ti se sviđa. A ja moram da ti... A ja moram da ti se sviđa. Ali ono da pročitaš. Bevo. Bevo. A šta bih? Šta bih ja tebi radio? Ok, preterali smo. Ovo je preterano već. Ajmo dalje. Vrati papire. Spremaj, molim te, evo, vratili smo papire, Domiću, ovo si samo pomogao. Počinje vruće da mi bude. Ja ova žuta, ipak samo... na žuto se vraćam, vraćam se na žuto. Ko razume, shvatit će. Ne šapući. Te nekulturno. Pađi sada. Pevaj pesmu kolege, koleginice iz studija, to sam već radio. To već uradio, ajde dalje, dalje. Savršen smo par, da zadivi, zadivi sve, imao si dar, ti si samo lep. Eto. Ovako bi pokojni Šaban Šaulić otpevao sa Trilerima, svaka ti čast. Pa to je to. Da. Bravo. Ti si samo lep. To. Aj, ti si samo lep. Savršen smo par, da zadiviš svet, imao si dar. Bravo! Eto. Zadatak ispunjen. Bravo, Domić, ali taj zadatak si već ranije ispunio. Ja sam... Ajde, idemo. Moraš dalje, pa idemo, ajde. Domić, evo i Nadica. Ajde, crna, još... ajde. Ajde. Ne, daj mi tu plavu. Nije fair, ne možda biraš. Evo, Nadice. Dobro, to je namješteno. Ja ću plavu. A vi ste se to dogovorili, vidiš. Meni crno, a tebi plavo. Gledaj sad. Pomešaj ove noći crno. Umesto meni crno. A gledaj, molim te, sada kada ispadne neki zadatak ovde, pa ja posle budem kriv. Pevaj hit na izmišljenom jeziku. Pa mislim da ovo malo prebilo izmišljeni tekst. I to su ti momci spremili, mi se sve dogovarali. Molim? Hoćeš da nas zavadiš? Šta kaže Domić? Šta ti? On pakuje već, neće. Vi kao najbolji pevač možete sada da kažete šta hoćete. Ne. Laž. To ne pije. Laž. To ne pije vodu. Pevaj svoj najveći hit u rap trap fazonu. E, znaš da sam je bio reper pre? Pa, imamo pre... Znaš kako sam je repovao Grua? Te zanima? Zanim. I bio jedan dan, kao svaki drugi dan, seli smo u kola, sve je bilo kao san. Išli smo gradom uz obaveznu šalu s druge strane ulice, vidjeli smo jednu malu. On kao uvek nasmejano lice, prešao je brzo na drugu stranu ulice, pa reče sa devojkom, bilo mu je dosta da zbog nje skočio bi s mosta. Priča je bila cool, baš koliko treba, u trenutku kao grom iz vedra neba, pojavio se ludak sa pištoljem u ruci, rekao je, beži od nje, idi kući. Uplašena devojka pala je u nesvest, kada video je to, u njemu javio se gnev, sa podignutom pesicom je krenuo na cev. Bravo, Domiću! Ja stvarno ne znam šta ovdje da pevam. Pevaj hit na izmišljenom jeziku. Dobro, ali ovo nije bio moj hit, ali... Možemo da zamenimo, evo još jedna ostaje za Domića, pošto je ovako dobro. E, ne, ja više, ja moram da žurim, ja idem. Muzički kviz, pevaj refrene, pet zadatih pesama, ako znaš. To je dobra stvar. Evo, ima pet pesama. To već može, za pevanje nikad nije problem, ali... Ja ti dajem pesmu, ti prevaš refrene, može, ajdemo. Uključite joj samo mikrofon. Kako krša ovdje ima. Pa ti kad si, naravno. Vida Pavlović, pesme moje. To je ostala je pesma moje. Ostala je pesma moje, može. Ajde, daj samo refren. Ovo stala je pesma moja, da se pamti jedna žena, da se peva pesma njena. Ostala je
se peva pesma njena. Ajmo dalje. Anica Milenković, na Lančiću ime tvoje. Na Lančiću ime tvoje i do njega ime moje. Na Lančiću ime tvoje i do njega ime moje. Piše da se ludo vole, da se nikad ne razdvoje. Piše da se ludo vole, da se nikad ne razdvoje. Evo, pomoć prijatelja, vidiš. Pomoć prijatelja, svaka bravo čast. Domiću, svaka bravo čast. Dragana Mirković, do poslednjeg daha. Do poslednjeg daha, stavljim do večnosti možda same, ići ću sa tobom, rame uz rame. Do poslednjeg daha, do večnosti same, ići ću sa tobom, rame uz rame. Bravo, Šemsa, zašto si se napio? Ajde, daj refren. Strugom si me ubio, sad i me ljubio, neću, neću, nisam ja tvoja robinja. Zašto si se napio, ne poznajem to, ne želim ti više, srce ranjeno. Evo, ovo je bilo eksperimentalno, nikad nisam pevao ovu pesmu, ali zašto prijatelj služi nego da pomogne? Evo, svaka ti čast, bravo. Nadica ne zna te alkoholičarske pesme. Jo! Dobro, svaka čast, bravo. Izvukli ste se. A što si mi zalepila, ja mislio... Ti mislio nešto. Ali... Kasnije, to zato što si mi pomogao. Ajde ja taj jedan što je ostao da vidim, ajde i to je to. A to nije jedan nego dva? Jedan je. Ja sam već proverio. Šta je? Istina ili laž? Ispraćaj kolegi do... Ispričaj. A, ispraćaj. Ispraćaj, kakav ispraćaj, Bože, me se kloni. U vojsku ideš, Nadica. Užas. Ispričaj kolegi do tebe životnu situaciju za koju mora da pogodi, da li je istinita ili lažna. Jaoj, ajde, da čujem. Ovako, na jednom veselju... Znala sam da će... Ovo je poučna priča, znači svako mi je ispričao. Slušaj, ali svako, majke mi. Na jednom veselju 2012. godine ili 13. tako nešto, 12. pevali smo u Berlinu na jednom romskom veselju Aleksandra Prijović, Nadica Demovi i Dragi Dović. A nema jako zna. Pa ne zna. Ovaj i... pa ne zna. Ajde, pričaj. Ali ja moram ovo da... Ovo je poučnije od sve. Ovo je hit. Ali čekaj, ona treba da pogodi da li je istina. Može, može. Da kaže da li sam slagao ili nisam. Aha. Tako je, ajde. I ovaj... I kum koji vodi taj program ide od stola do stola ko će kome da peva. Inače nema pojma ni ko je Aleksandra Prijović, ko je Dragi Domić, ko je Nadica Demov. On čovjek ne zna. Njemu govore gosti za stolom koga oni hoće do nas da peva. Da im peva. Da. I kaže ovaj gost, mi čujemo preko mikrofona, kaže da dođe, zovi Prijovićku da peva. On kaže, kaže Prijović, Aleksandar, Aleksandra, dođe Aleksandra da peva. Sad zovu Nadicu da peva Nadica Demo, kaže on, Zorica, kaže, ne Zorica, kažu gosti, Nadica da dođe da nam peva. I on vidi, Nadica da dođe. Znaš, i Nadica dolazi sad, i Nadica peva. Mene zove Toma da dođe. Toma, ja sam Toma. Dođe Toma, znam ja da sam to ja. I dolazi sada moment kada... Hoće i mene. Hoće i Nadica i Prijovićka zajedno da dođu da pevaju. Kakav izazov za njega. Ona zna. Kakav izazov. I kaže... Koga hoćete? Kaže, Nadica i Prijovićka. Nadica i Prijovićka. Kad uzima kum. Da olakša. Da olakša sebi, kaže. Nadice! Ajde zovu te da pevaš, dođi vamo. E, Nadice! A povedi onu tvoju drugaricu. Da... Jeste, istina. A to jeste bilo, to je veselje bilo u Berlinu, je tako? Jeste, jeste. Ali vidiš da zna priču. Ne, ali istinita je, vi ste rekli da li istinita ili je lažna. Ali nešto ti znaš, on je trebao da postavi nešto... Nešto što ja ne znam. Što ne znaš, da ti kažeš da li on priča istinu ili laž. Pa hajde, ne znam. Slušaj, mi smo
se izvuti. Ali isto ima nešto i na tom veselju bilo, ali to baš nije sad ova tema. Šta si radio za stolom? Šta si radio za stolom? Sjećam se, parokleta bila. Ali ne, to nikom nisam pričala, to je tajna. Eto, ne znamo to. Pa eto, to je to. Evo, mi smo bar ispričali nešto. Eto, neku anegdoticu i to, pošto ne znam stvarno šta bih ispričao Nadici, a da ona ne zna da li je istina ili laž. Mi se stvarno dugo znamo i toliko znamo dosta i ja o njemu i ono meni, mislim da... Da, tako da stvarno... I nikad nije ni bilo laži između nas, bar što se mene tiče, sad ne znam ona ko je lagao. To njemu na dušu, ali... Šalimo se. Ali ništa, evo, ali smo imali ja ću mnogo... pričati Nadici zadatak umjesto tebe. Ajde. Može. Nadice, jutro su me zvali sa RTS-a zbog tebe. Ti moraš da pogodiš da li je istina ili laž. Istina je, zato što su i mene zvali. istina je, zvali su me i nisam tu, tako da ćemo dogovoriti neki drugi termin. Da, dobro. Ja mogu sad ja. Da. A setio si se? Jesam. Volim te najviše na svetu, kaži. Ne. Malo pre mi je poslala poruku Nataša Bekvalac. Joj! Šta kaže? Molim te, šta kaže? E, vidim ja da će biti... Ovo je živa istina, ovdje nema greške, ovo je istina. Vidim ja da će posle ove emisije... Eto, da te ispoštujem. Eto, ispoštovao je. Nema šta. I poslala mi je stvarno poruku i napisala mi je za... Nije ovo da će lepo od vas. Se obračunati sa tobom. Ok, nije problem. Ja ću ovdje izvući najdeblji kraj. Vidim ja. Pa nećeš te. Ti si ga izgledao. Naravno. Ajmo još po jedno pitanje. O, idemo na muziku. Koliko pitanja ima? Jao! Jel Krmaka da pozdravimo? Pozdravljamo i njega. Šta kaže Nadice? Ja, navedi osobu sa domaće javne scene koja je tvoj tip muškarca. El mora... Pa ja znam ko je moj tip i koga bih voljela da upoznam. A to je predsjednik Aleksandar Vučić. Stvarno bih njega voljela da upoznam, šta je smešno. Kupljeno, osoba, to je meni iz javnog života. Čovek, frajer. A, šta kažete vi? Zbog mi nadi se... Nemoj se ljutiš. Ova izjava... A zbog? Pa zato što je čovjek, ne znam, voljela bi da ga upoznam i čini mi se da ima neku seksualnu energiju, nešto. Ne, sačuvaj me Bože. Pa da je pozitivan i to. Mislim, on mora da bude ozbiljan kada priča i to, sve to super, ali verujem da je ovako drug. Ja mislim da ovaj... Voljela bi da mu pevam, eto. Ako ovo čuje... Evo, ja sam u stvari već na jedan način odgovorio na Nadicino... Na Nadicino ovo što je sad ispričala. Ja mislim da ja ne moram posle ovog... Ispričaj blam za koji publika nije znam. Dobro. Ej, nećemo da se svađamo. Hoće da priča ili da izvuče novo pitanje? Hoćeš da pričaš ili? Ili? Da ispričaš blam za koji publika nije. Ili ćeš Nadica da priča? Pa evo, Nadica. Nemo ja sam pričala do sad, pričaj ti malo ti. Ti si sad Ja sam surovo iskrena bila samo, a ti sad vidiš šta ćeš. Šalimo se malo. Ja se ne šalim, ja stvarno to mislim. Nije, nema šta. Mislim, ova izjava nosi celu emisiju. Stvarno ti kažem. Posle ove izjave ništa više neće biti isto. Svi portali su tvoji. Svi su. Da. Ispričaj blam za koju publika nije znala. Dobro, eto. I to je to. Ispričao sam. Ajde, Domić, ajde. Nerealan si. Ja sam mnogo iskrena, ti ništa. Pa ja ne mogu tebe da dođem. Gledaj sad šta je. Ja, ovo stvarno, evo, navedi osobu sa estrade sa kojom nisi u dobrim odnosima. Ne možeš sad da menjaš. Evo, evo, znam, pa juče si mi rekao. Pa juče si rekao. Je li rekao juče, Ljubavi, kaži. Aha. A ne, molim? Ne, ovo je ne, sad ne, ne, nije to istina. Nemoj samo da bude Nataša Bekvalac. Ne, ja sam sa svima dobar, stvarno. Dobro, ta osoba nije sa njim dobra, iz nekog razloga, ne. Njemu nepoznatog. Ne, nije istina, stvarno. Molim? Juče si mi rekao. Navedi osobu sa estrade sa kojom nisi u dobrim odnosima. Tomiću, nešto ti ne ide to. Ne ide. Aj, kaži, meni neću da se ljutim, ajde, kaži da sam ja. Dobar sam sa svima. Gledaj sad, ja stvarno se nikad nisam posvađao.
Ja se stvarno nikada nisam posvađao. Joj, pa stvarno, ovo kao da najna meštaljka za njega, majke mi. Ko te nervira sa domaće javne scene? Ali sve kontra, je. A ne mogu stvarno više da ti menjam, Domiću, stvarno. Pa nervira me Nadica Demon, znači, nervira me Nataša Bekvac. Prestani žaru više, znači žena će da štuca večeras. Ako nije počela. Pa mene ni, evo, moj kum je tu uskoro, pa ćemo eto nešto vidjeti. Joj, meni da je palo ovo pitanje, ja bi znala koga da kažem. Moj kum me nervira, evo ga ovdje. Ali stvarno. Ne znam, samo nikome ne nervira. A vidi ti sada nju, molim te. Nikome ne nervira, stvarno. Stvarno bih rekla. Evo, odgovorio se Domić. Neću za njega, pa ali pevao je za tebe. Pa nije pitanje za mene postavljeno. Ja sam večeras bila više nego iskrena, a on sve nešto. Večeras si iskrena, zato evo bonus za tebe. Oh, hvala. To je veoma lako pitanje koje da je Domić izvukao. Mene više ne zove ovo. Koju pesmu si propustila i sada se kaješ? To su me već pitali, nikad nisam odgovorila, niti ću ikad odgovoriti. A postoji? Postoji. Eti, i pevala sam demo hit za tu pesmu i danas je veliki hit i dotična osoba je danas sa tom pesmom napravila ozbiljnu karijeru. Mislim, napravila je i pre toga, ali posle te pesme je danas velika, velika zvezda. Ja nju obožavam i drago mi je da je pesma kod nje otišla. I to je to. A ko je to? Pa neću ti reći. Ja imam dve, neću ni ja da kažem. Ali pohvalila sam je, pa to ja nju obožavam. Pa zašto bi krila? Pa neću da kažem, nikad nisam rekla, svi su me pitali i novinari i svi, tako da ne bih nikad rekla. Da li si tvojom greškom propustila tu pesmu? Pa mojom greškom, da. Pa nije kriva ona. Nije ona kriva, pa nisam ja to ni rekla. A inače znam o kome reći, ti vjerojatno misliš da je to o... Prekini. Ne znaš, nisam ti to rekla. A neću, ajde, neću. Pa ne znaš. Pričala mi ona. Jel da? Pa eto. Nadica je surovo iskrena večera. Džeki iz komšiluka mi je sve preneo. Moj? Lupeta. Ne znam, nisam surovo mu rekao. Surovo si iskrena. Eto. Evo, ruka za iskreno, stvarno, Domiću. Ja nisam konfliktna osoba. Ja, zato sam ti iskreno odgovorio na ova dva pitanja. Stvarno, mene niko ne nervira i svako ima neki svoj put. Evo, ako hoćete baš da budem iskren, ne nervira me totalno, ali nekad me iznervira, recimo, Jelena Karleuša dok je bila u Zvezdama Granda, pa kada tako nekoga onako izvređa i tako, mislim, ne generalno gotivim je, nemam ništa protiv nje, ali nekada neki komentari su znali strašno da me iznerviraju. Eto, ako bih odgovorio šta me i ko me iznervirao. Ali da sam s nekim u zavadi ili da sam s nekim u lošim odnosima, taj neko ne postoji, čak ni u mom privatnom životu, a kamoli u poslovnom, jer smatram da svako ima mjesto pod ovim nebom i da svako ko je... Svaka ptica peva svoj glas. Tako je, talentovan, da treba da radi svoj posao. Evo, ovo je bilo iskreno s vama. Evo, ruka, Domiću, da ne ostaneš... Znaš... Bez ruku. Znaš da sam ja imao jedan najveći blam. Hajde, ispričaj. U emisiji, baš kad mi je dragi Domić gostovao. Stvarno, da. Sve me nešto čudi za njega. Nešto mi se, da li se sećaš tog blama? U emisiji si bio ti, Emir Lapsus i Jelena Bročić. E pa zato što je Emir Lapsus bio, zato je bio Lapsus. I šta se desilo, podsjeti me. Ne sećaš se te emisije. Sećam se emisije. Ali... Ne sećaš se mog najvećeg blama na Čekaj, početku emisije. Čekaj, nije bila emisije. I Čana? Nije, Čana je bila rekao, posle. Si rekao dobro dan, mešta dobro večer. Ne, ne, ne. Aha, dobro, ne. Dobro, i? Nego, naravno, pred emisiju, onako, tad smo radili, tad smo bili u 8 uživo, nismo snimali kao sada, i Domić koji kaže, ajde Fićo, požuri, nemoj više da... Vinjaviš. Ne, on je to rekao drugačije. Tri, četiri puta on to ponovio i ja, naravno, koji najavljujem emisiju, onako, super gosti, super atmosfera i pričamo, tad je radila... Moja koleginica Tijana sa mnom i ja kažem, predstavim ih i kažem, neću više umjesto dužiti, ponovim ono što je Dom pričao. I međutim, ja mislim da još uvek postoji to na internetu, iako sam tražio da se skine, ali... Šta li si ti to rekao? Pa dobro, sad on je rekao, tako da ne moram... Pa ti si rekao, čovjek je posle tebe ponovio. Dobro, Fića, ja sam tako malo lepljiv, lepe se moji komentari za druge, tako da. Vidiš, zato moraš paziti. Samo lepljiv. Kad si pored Domića, uvek moraš
nekako da pripaziš. Pa evo, ja se suzdržavam sve vreme da budem fina tokom emisije. Mogu ti reći stvarno da smo uživali, ja sam uživao u ovoj tvojoj emisiji. Jeste, stvarno je bilo lepo. I bili smo ono što jesmo, nismo se folirali. Tako je, kao drugi. Bili smo iskreni. Ko ćemo doći opet? Naravno. I to je, ja mislim, i poenta. Jer ljudi generalno se foliraju bespotrebno. Kao cijela emisija je bilo super i sad na kraju daj da pljuje. Pa to je zato što nije hteo ono. To je za kraj, znaš kao, to je to. Najslađe za kraj. Tako da idemo spisak. Vreme je da se emisija završi. Ja ajmo sve po spisku, sada da krenemo. Nataša Beba. Hoćemo po još jednu pesmu uživo, pa da se polako odjavljujemo. I Domić nam je doveo goste. Da. Mi smo to spremili, jel tako, za kraj. Tako je. Hoćemo prvo još po jednu pesmu tako uživo, može, pa onda može, pa da onda nam kažeš o čemu se radi. Da objasnimo u stvari i pored Nadice razlog mog dolaska, znači to je nešto novo. Tako da evo sad kad budemo pevali uživo, predstavit ću stvarno jedne divne momke sa kojima sam uradio nešto specijalno. Slažem se. Kraljice, hoćemo li kraljicu? Hoćemo kraljicu, može. Ajde, može. Zvoje, bilo moje tvoje, vole li se to je to. Gledali nas ljudi, rekli da smo ludi, za nas ljubav, za njih ludilo. A sad ne znam gde si, na kojoj adresi, ko sa tobom je. Srećan ili ne, još ti deo srca. Čeka kraja svog. A sad ne znam gdje si, na kojoj adresi, ko sa tobom je. Srećan ili ne, još si deo srca mog. Još kraljica čeka kraja svog. Sa mnom hteo, teptala sam kad me pogledaš. A sad ne znam gde si, na kojoj adresi, ko sa tobom je. Srećan ili ne, još si deo srca mog. Još kraljica čeka kraja svog. Na kojoj adresi, ko sa tobom je. Srećan ili ne, još i deo srca mog. Još kraljica čeka kralja. Ajmo, bobane, sad! Thank you.
ko sa tobom je, srećan ili ne, još si deo srca mog, još kraljica čeka kralja svog. A sad ne znam gde si, na kojoj adresi, ko sa tobom je, srećan ili ne, još si deo srca mog, još kraljica čeka kraja svog. Yeah. Bravo, momci, bravo. Welcome. Svaka čast. Domiću, da nastavimo da stojimo ili da se... Ne, sed, sed. O, hvala ti. Hvala ti za ovo, Domiću. Evo, mi ćemo... Pa samo da ne sedneš na loptice. Princ i princeza. E, ovo je prelepa pesma, stvar. A ovu pesmu voli moj otac i pozdravljam ga ovog puta. Evo, pozdrav. Pozdravljam. Za sve ademole, specijalno. I naravno na naše gubija malo. Tako je. Lepotana, moj ponos i moja snaga, volim ga ko samog Boga, zenica je oka moga. Imam čerku tu lepotu, sreteš jednom u životu, od meda je ona slađa, takvu majka jednom rađa. Kažem hvala Bogu, imam sve, moj sina i čeru, moje duše te. Kažem hvala Bogu, imam sve, princa i princezu, zar to malo je? Kažem hvala Bogu, imam sve, mog sina i čeru, moje duše te. Kažem hvala Bogu, imam sve, sve mi diraj. Samo decu ne. Mene, voli društvo lepe žene, moj ponos i moja dika, moja slika i prilika. A čera je prava dama, ista kao njena mama, nije zato što je moja prava bila raviojla. Kažem hvala Bogu, imam sve, mog sina i čeru, moje duše te. Kažem hvala Bogu, imam sve, prince i princezu, zar to malo je? Kažem hvala Bogu, imam sve, mog sina i čeru, moje duše te. Kažem hvala Bogu, imam sve, sve mi ti. Samo decu ne. Svaka čast, Domiću, svaka čast, zaista. Hvala, hvala. To se tako radi. Kako čovek da mu ne da sav novac koji ima u novčaniku? Zaslužuje uvek. Dobro, ostavila sam. Sreća, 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 da. Sva pesma je ista. Da li bio novac u mojim rukama ili ne, ja svaku pesmu opevam.
Okay. Ja svaku pesmu opevam isto, sa i da li je to? Hoćeš da ponovimo i da donesem novčanik, pa da vidimo kako ćeš da pevaš tad. Ajde. Samo ali, to ćemo za sljedeće misli. Može. Dogovorili smo se da vidimo, da testiramo Domića, ali evo ja moram da privatizujem ovu emisiju, da čestitam mom bratu iz Zagreba, Ivanu Pedisiću, i njegovoj supruzi Mariji, rođenje sina Gabriela, zaista divna pesma. Kako ide onaj delić za sina? Evo ima jedna pesma. Za tebe bi život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima, za moj ponos moga sina, da te uvek sreća prati, srce ću ti, sine, dati. Za Gabriela. Čestitamo i mi također. Opet, pa opet i dobrodošao na ovaj svet. Hvala, hvala, Domiću, ti baš znaš. U srce, a? U srce, pravo, vidiš. Tako kažu. Vas dvoje ponovo zajedno, ja, više reči nemaju smisla. Hvala, ponovo ti se dogovaramo za ovu emisiju. I evo mi se, evo, gledam napred, Nadica i ja. Evo Nadica i ja ćemo ovako, pošto smo pričali u toku pauze, da ako smo malo preterali, da nam ne zameri niko. Jeste, jer mi smo tako, eto, kad smo zajedno, mi ne možemo da se kontrolišemo. Da se kontrolišemo, tako da evo, ako je neko nešto zamerio, neka se spremi, bit ćemo takvi. Ja mislim da će se narodu svideti, zato što smo sljedeći bili put, tako da normalni i prirodni i mislim da neće zameriti. Ovo mi je jedna od najboljih emisija. O, hvala ti puno. I smeha, hvala. I dobre pesme, i emocija. Mislim da narod to voli i u ovim vremenima treba. Narod nekako voli prirodu. Tako znači, ti moraš da budeš prirodan da bi te narod zavolao. E sad, kod nekoga prolazi ono drugo, ali ja uvek idem sa onim ono što sam, i ko me prihvati, prihvati, ko ne prihvati, prihvatit će, i to je to. Iskreno. Iskrenost, emocija, to ste sve dali. I evo još jednom ruka hvala od mene. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala tebi doći na pozivu. Ćete ponovo. Hvala. Nadice, još jednom ti hvala. Evo, u drugi deo emisije, onaj kratak Dragiće, da nam predstavi i svoju pesmu. I onda ćemo brzu izmenu tokom džingla da napravimo u ovom studiju i vraćamo se za minut dva. Evo, brza izmena u studiju DM Sat televizije. Još nije kraj, ako ste mislili. Nadica nas napustila, ona je iza kamera, pomno prati šta ćemo pričati. Sad ćemo malo da uozbiljimo stvar, zato što nam je Domić doveo svog prijatelja, kolegu, kuma, Olivera Twistera. Olivere, dobro mi došao. Dobro večer svim gledaocima, veliko zadovoljstvo biti na vašoj televiziji. Kaži mi, evo, imao si prilike da gledaš cijelu emisiju iza kamera, video si šta, Domić je ovdje napravio haos, posle ove emisije neće ništa biti isto. Jel' tako i sarađivati sa njim? Tako, pričali smo malo pre, sjajna emisija bila, ja sam posmatrao u backstage-u i tako i treba da bude svaka emisija, njih dvoje su super tandem i mislim da će emisija biti sjajna, najbolja. Jel' tako i saradnju? On je sjajan čovjek pre svega, moram da ga pohvalim, i sjajan muzičar, i s njim je vrlo jednostavno raditi, voli da se šali, tako da to samo plus kod njega. Domiću, kako je došlo do saradnje? Pa mi smo inače prijatelji iz detinjstva i stvarno, mi smo Šapčani, i Oliver je stariji od mene par godina. To sam hteo da nagovesim, ovako da svi znaju da sam je ipak mlađi od tebe. Da, pa da. Inače smo prošle godine i kumovi. Pa ja izuzetno cenim i poštujem Olivera. Ja još dok nisam bio na javnoj sceni, Oliver je tad i bio, radio je sa nekim poznatim bendovima, tako da njemu ovo ništa nije strano. I s obzirom da jako volim njegov vokal, i on je jedan pre svega pop pevač, oni su jedan izuzetan bend, Oliver Twister Band iz Šapca. Jednostavno smo htjeli da eto vekovečimo i naše kumstvo i prijateljstvo sa jednom pravom dobrom pesmom, a pre svega zbog njegovog kvaliteta, normalno glasovnog, i kvaliteta njegovog benda.
Tako da smo spojili nešto, evo... Nespojivo. Nespojivo, da on ima svoju pop... Evo, reci ti, Olivere, ja sam dosta pričao. Da, da, ti si stvarno pričao i raspričao si se, bilo je sjajno. Želim samo da kažem da je pesmu uradio Rale, Rale si mi je poznat, Goran, uradio muziku i aranžman, a Rade rakazao tekst. I mislim da je pesma jako zanimljiva, baš zbog tog našeg spoja. Kontrasta. On čovjek peva sjajno narodnu muziku. Ja sam se opet potrudio da donesem to na neki drugi način. I reakcije su super. Ja sam jako zadovoljan. Mislim da će se gledalcima svidjeti. Verujem da hoće. Evo, imat ćemo prilike da čujemo pesmu. Moram reći ono što sam rekao pre Domiću, van emisije. Koliko čovjek se ne menja, uvek isti. Svi ga pamtimo iz one dobre, kvalitetne emisije. Da, hvala ti. Bravo show. Tako je. Hvala ti. Jelene Bačić, hvala ti puno što pamtiš. To je bila sjajna emisija, jedno, ajde kažem, prošlo vreme. Evo sad su neka nova vremena. Nastavljamo dalje. Ništa. Evo, ostavljam vam studio, prepuštam vam scenu. I ben, vi dovodite naravno, vaše momke. Naravno. Sve ste spremili za sam kraj. Slušamo... Dragi Domić, Oliver Twister, kažu vreme leči sve. E, vidjet ćemo da li vreme leči sve. Ja ću samo iskoristiti priliku da vas pozdravim sve. Vidimo se i sljedećeg utorka od 20 časova. Ovo je bila prva emisija u ovoj sezoni i verujem da ste uživali. Kao što sam i rekao, posle ove emisije ništa više neće biti isto. To su bili i Nadica i Dragi u svom fazonu. Evo sada premijerno sa Oliverom i nova pesma Dragija Domića. Ostaje mi samo da se zahvalim našem sponzoru, to je Sitform nameštaj. Hvala im za udobnost i sve ovo što su spremili za naš studio, to je njihovih ruku delo. To je to. Šta drugo da vam kažem, osim ostanite uz kanal Demsat televizije. Laku noć i prijatno. Na početak.
vreme leči sve, a ljubav je izuzetna, kreneš dalje.